I ćao drugari, dobro, došli još jedan video. Kao što vidite, evo me konačno u mom autu posle 100 godina, znači ono, mislim da je prošlo negde oko 3 meseca kako nisam vozio auto. Razlog je taj što se pokvario, verovatno dosta vas već znate za to da mi se pokvario auto. Nisam ga vozio baš dugo. Uzeo sam ga, mislim, preključ od majstora, ceo dan sam bio u gužvi, tako da pre svega želim da vam se izvinim za sredu, pošto nisam izbacio klip tad. Dakle, ceo dan sam bio na nogama i uveč kad sam došao kući, negde oko 8:30, samo sam pao u krevet, nisam mogao da ustanem. Tako da, izvinjavam se onima koji su iščekivali video u sredu, ali evo, bit će večeras video. Dakle, 90% vas ne prati moj kanal, ne znam kako je to moguće, uglavnom ne znam kako ljudima izlaze uopšte klipovi, ako 90% ljudi je sa strane. I ovom prilikom želeo bih da vam kažem da zapratite, odnosno da subscribe-ujete moj kanal i da uključite ono zvonce koje stoji pored subscribe-a, kako bi vam stizalo obaveštenje o mojim najnovijim videoklipovima. Tako da, drugari, lupite taj subscribe, odnosno, što bi rekli na srpskom, pretplatite se na moj kanal i lupite like na ovaj video. A da nastavimo dalje, dosta vas me pitalo koji je kvar u pitanju, dakle šta se dešava sa autom i zašto je toliko dugo kod majstora. Dakle, dobijao sam ta tri pitanja stalno, nisam hteo svima da odgovorim šta je tačno u pitanju, odnosno rekao sam delimično pošto nisam ni ja znao koji je tačno kvar, ali tek nakon što sam oterao auto kod majstora saznao sam da je u pitanju vodena pumpa. Ta vodena pumpa, ne znam, znači dotrajala je, mislim da je fabrička, tako da ono, morala je da se promeni i ono, u principu dobra stvar što je riknula. Sad znam da je nova i da nemam problema da brinem, ali uz pumpu obično ode i kaiš i remenica radilice je meni otišla, ne znam da li to ide obično pošto ne razumem se toliko. Ali raspitaću se u sledećem videu, to jest do sledećih videoklipova, raspitaću se šta, kako, gde, pošto me baš zanima me kako je to povezano jedno s drugim, odnosno znam kako je povezano, ali zašto uglavnom nastrada ono, jedno, drugo pa treće. Tako da, eto, to je ono što je bio kvar na autu. A zašto je auto već dugo kod majstora? Nije dugo kod majstora, bio je par dana kod majstora, ali ja nisam htio da idem kod drugog majstora i nisam stigao ni da oteram moj auto sve vreme. On se pokvario pre nekih možda 3 meseca, 2,5-3 meseca, nisam ni ja siguran. Bukvalno ono, primetio sam samo kako, bilo je hladnije vreme, primetio sam samo kako izlazi dim iz haube, mislim ne dim nego para, vidi se da je vodena para i bukvalno ono, iznenadio sam se kao šta se desilo. Posle nekog vremena ono, promenio je zvuk motora, gde sam ja bukvalno odmah ono, pošto mi je bio 200-300 metara od kuće, odmah sam uzeo i auto stavio na parking. Auto je stavio neko vreme na parkingu, čekao sam da majstor čekao sam da mi se majstor javi, ali od tog baš i nije bilo vajde, pošto je majstor dobio koronu, bukvalno nije me htelo. I onda posle toliko vremena ono, sačekao sam da majstor ozdravi i sve, hvala Bogu, živje, zdravije, pravije. Sačekao sam neko vreme, nisam ni ja stigao tad kad je ozdravio, pa ovo, pa ono, dakle, bukvalno nisam imao vremena da se bavim autom, a nije mi auto bio toliko ni potreban.
Tako da, to je razlog zašto je ovaj 3 mjeseca auto stajao. Upalio sam ga povremeno da mi se ne istroši akumulator ili ne znam ni ja šta već može da se desi, nije ni bitno da... O, kakve rupe, uf, kako me ovo nervira. Dakle, Beograd. O, kao što rekoh, nije mi auto bio preko potreban. Mogao sam očuvanete da pozovem u nekim trenucima kad mi je baš bio potreban, ali nije ni toliko, ono... Ali nije ni toliko baš bilo potrebe, a još uz to vozio sam i od drugarice auto, od Nataše, tako da ovim putem hvala Nataši što mi je ustupila auto. Videli ste svi ono Toyoticu crvenu, izbacivao sam storije malo sa njom, ko prati moj Instagram profil. Oduševljen sam autom, znači mali autić, pravi gradski autić, jeste da je 86-o, ali ne marim, ono, baš je lepo očuvan, lepo ide i prezadovoljim sam time autićem. Tako da, još jednom, hvala Nataši koja mi je ustupila auto u trenucima kad mi je bio potreban. E pa drugari, pokušao sam da snimam, bukvalno ono, pokušao sam da snimam i da vozim, ali manuelac, tako da to je malo teže ako ne nosim nešto na glavi, odnosno ako ne nosim ovu kamericu na glavi. Tako da drugari, moram da nastavim klip ovako, ne mogu da bukvalno ovaj, vozim i snimam. Naravno mogu, imam još dodatke koji treba da idu na ovu šoferku, ne znam ni ja, na glavu i tako dalje i tako dalje, nije ni bitno, ali uglavnom eto, to je razlog drugari zašto ovaj sad snimam ovako. E sad, pre nego što nastavim ovaj video, znači auto mi je mnogo prljav, izaći ću napolje da snimim auto. Dakle, samo na kratko, pošto duva neki vetrić, tako da neću baš moći da ovaj lepo pričam. Imam ovdje ovaj mikrofon, nisam poneo ni dodatke za mikrofon, ništa nisam poneo, samo sam izašao da snimim klip. Auto je baš prljav, vidi se ovdje koliko je prašnja, ovdje imam neke maramice, ne znam ja šta, mislim da mi to ispalo preključe kad sam jeo. Tako da ono, nije ni bitno, ovaj, evo sad ću izaći iz auta. I hvala, neće ispadne ovo. Gdje mi bubica? Gdje je bubica? Ispala mi bubica, ovaj, ali evo snimit ću ovako. Evo kako to izgleda. Baš je prljav auto. Ima malo i ovo od mački, ne znam ko gleda Instagram, ko gleda TikTok, tako da ovaj ima to tako tih nekih delova. A ajde se vratimo u auto. Drugari mogu vam reći da je malo hladno na polju. Dakle, malčice je hladno. Šta sam još htio da kažem? Čuli ste uglavnom sve. Dakle, ono, nisam dugo vozio ovaj autić. Skontao sam da mi toliko ni ne treba auto, pa ono, nisam ni žurio sa popravkom, niti sam gnjavio majstora. Tu su bili praznici, dakle, on je imao pre toga koronu, pa ja nisam mogao nešto između, tako da bukvalno ono, mislim da ima 2,5-3 mjeseca kako mi se auto pokvario. Naravno, silom prilike tako je ispalo. Ali dobro, drugari, šta je tu je. Idemo dalje, snimamo dalje. Biće još dosta klipova, dosta vlogova. Ne znam da li neko prati Instagram, uglavnom dosta ovaj, ljudi mi se javlja preko Instagrama. Ne znam da li ste vidjeli one slike sa snega. Naravno, želeo bih i tu da kažem nešto, nisam vozio motor po snegu. Dosta ljudi mi se javlja, ono, kao ti si ludak, voziš motor po snegu.
jeste, drugari, nemam auto, ali nisam ni stvarno toliko lud da vozim motor po snijegu, mislim, stvarno, ono, to je ludnica. Možda da imam one krampone, one metalne i to na gumama, pa ajde da probam po snijegu ovo, ono, ali ni to nije pametno. Tako da, ono, vidjet ćete slike, ono, izbacit ću sad slike, vidjet ćete kako su izgledale te slike na snijegu. Neću ih obrađivati, na Instagramu su obrađene slike, malo ono kao neki efekat i to. Tako da, vidjet ćete sad slike. Još ste da kažem par stvari. U principu, dosta toga ide, dosta toga je planirano, dosta toga ćete da gledate. Odnosno, imat ćete priliku dosta toga da gledate, ko želi, naravno. Dosta zanimljivih tema idu, nije dosadna ko ove teme. Dakle, odnosno, ko ova tema što je sad, gdje pričam u kolima, bukvalno ono, ne znam kako to da vam dočaram da bude zabavno. Odnosno, da vi znate šta se tu desilo sa mojim kolima, dosta vas me pitalo. Dakle, mislim da ima negdje oko 20-30 ljudi koji su me pitali, a šta ti s autom, šta ovo, šta ono. Dakle, to je ono što sam htio da ispričam u ovoj temi. Nadam se da vam se svidio ovaj videoklip. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, komentarišite videoklipove, a mi se gledamo u nekim od sljedećih klipova.